Dobio sam besplatne mega jedinice od Supercella. El Tigre i Dragon Chicken su jedini koji imaju otključene, međutim Supercell nam je poslao kodove za El Tigre i sad ću da ga uzmem. Evo ga prvi, kaže da li želite uzmeti svoju nagradu? Pa naravno, 3 El Tigre je prva nagrada. Dobro, malo se, da vidimo, malo se, pa niste baš pomučili, brate, niste baš bili toliko darežljivi. El Tigre, dobro, dobio sam, ajde imamo šta kaže drugi link. Da li želite da uzmete nagradu sada? Želim. Još 3 El Tigrea, jel moguće? Znači 6 El Tigrea sam dobio od Supercella, a troje vas koji odgovore prvi na pitanju u komentaru će dobiti još 3 linka. Dakle, troje ljudi koji igraju Squad Busters, neka odgovore neko pitanje vezano za Squad Busters, gledat ću da budu što teža i ko prvi tačno odgovori, šaljem i njemu link za ovog El Tigrea mega jedinicu u Squad Bustersu. I da se zahvalim svima vama koji ste skenirali ovaj QR kod, preko 3000 vas je to uradilo i zato smo dobili ove kodove. A ako to uradi još 7000 ljudi, dobit ćemo još koliko? 15 kodova za El Tigrea. Preko što nastavimo, daj da otvorimo neke česte. Imamo prvo jedan rare chest, da vidimo big ekstra porasto, super, šta ima u njemu? 5 medika, imamo li da levelujemo medike? Imamo, odlično, malo weekly quest. Daj da dignemo level tom mediku, da vidimo koji je on level. Boga mi medik. Lagano li sigurno postaje trupa sa najviše nivoa. Posle toga imamo jedan common chest. Da će to biti Colt ili Mavis ili Trader, nekome koji treba leveli. Bu, dobro, javno treba mi za njega leveli, ali nisam baš najdošljeljeniji Buom. Weekly questo će pasti ovaj chestić, a fali još malo. Knjižica, dobro, jel ima neko da se levelu, ima vrlo Buo, će li biti treći level za Buo, jao, fali još. Koliko fali? 19, samo 19. Možda nemam Buo, ali gledaj sad ovo kad odem u shop i nađem Barbare, mogu da idignem napokon na treću zvezdu, druže. Nisam mogao da idignem 100 godina, evo ih, 12 Barbara sam kupio, otišlo svo zlato i da vidimo da li će to biti dovoljno za level 3, evo ih, dam, 10 od 10 i 11 od 10, idemo napokon, ljudi moji, level 3 Varvari, idemo da imamo šta dobijaju, koju moć, kaže, postaje elite Varvar kada je sa drugim Varvarom, znači ako ih ima dvojica, onda će biti oni elitni, znači udraće jače, brže, bolje, luđe, brže, brže, brže. Onda novi common chest, da vidimo da šta ima u njemu, on će biti neki heroj, nešto bi se puno svetli, neće, samo trader, 4 tradera. Nije loše, ali bi treba još malo tradera da i on dobije treći level, kakav će onda biti ja, gledaj, još samo 30 tradera, samo 30. Bonus, common chest, da vidimo ćemo li dobiti nešto, epic, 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 može li nova trupa, može li Barbar King? Archer Queen, šteta, brate, nikako Barbar Kinga da dobijem, nikako. Posle toga još jedan common chest, iza vidimo da imamo super big, ovo mora biti nešto ekstra, mora biti nešto dobro, gledam vas. Mavis, to, ajmo treći level Mavis, ajmo. Jel ima Mavis za level? Nema ni za level. Mavis, zar je moguće? Za kraj najbolji chest, bio sam prvi, ovdje bi trebalo biti najviše stvari, da vidimo big, može li Hog Rider, please. Opet medik, druže, najviše dobija medika. Ja non stop dobija medika, ovo je nevjerovatno nešto, samo mediki. Idemo common, još jedan common, idemo big, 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 hoće biti super big, neće, nema veze, daj mi Mavis, dobijemo level. To, Mavis, idemo Mavis, daj imamo koliko mi pali Mavis. Evo je, jao, još 15 Mavis, samo 15. Pinjatica se skuplja, nastavlja sutra uveče da bude gotovo i da ćemo da otvorimo ovaj Savantije. Srb jako zaostaje, dečko. Znači, kako znaš i umeš nakupi 300 pinjatica ili što vi slatkiša, inače si gotov, letiš iz pinjate, iz friend liste, nevjerovatno. Daki pohvale, Daki Kida, Adnan Kigeda, ja ću sad da nagrujem jedno 50 i otvaramo svih 5 pinjata, bit će bolesne nagrade pinjata iz uva. Vidimo da li ima u šopu nešto za mene, joo ima, jao ima, pa naravno, pa daily offer, pa svaki dan mora jedan offer da se kupi jer nemo ni čestova ni ništa, red bi bio, tako imamo jedan čest se otključo, ajde imamo šta još ima, ovdje imam baš malo zlata, 8000, pogledaj ovo, mogu da kupim 12 Mavis, realno, sam mislim da je 50 zlata, 50, ovdje ćemo kupimo 12 Mavis i čekat ćemo sljedeći level, može da refreshujemo shop, ajde vidjet ćemo šta će biti, ajde nek ide živo. Dakle, ako kupujete nešto u Squad Bustersu, isključivo Squad Bustersu, još 20 dana, kod Supreme Nexus, provjerite da li je aktiva, znači mora vam biti ovo plavo slova, ako su plavo, dobro, ako su crvene, ukucate ponovo i to je to, ajmo. Dakle, daily offer, 50.000 zlata, 12 ključeva, 3 česta, može. Procesuje ga, ajmo isprocesiraj ga i daj mi to zlato da kupim Mavis, napokon možda level 3 da dobijemo, da vidimo. Ako se refreshuje shop, sigurno level 3, ovo je odlično, ovo je odlično, ovo se isplati, šta je ovo? Weekly specijal, ne, to se mi isplati, to je krš. Gde mi je Mavis? Ajmo Mavis, hoću te na trećem levelu. Mavis, dobro, dobro, je li ima neko još ovdje zanimljiv? Brat, ima Hog Rider. Mi fali Hog Ridera, ček da imamo. Mavis je dobila level, ček. Jao, samo 3 Mavis mi treba, moću dobiti iz česta. Ovo dobijem iz česta, ček da vidimo. Znači imam 50.000 zlata, Hog Ridera mi treba 40. A ko je ono još bio na drugom levelu? Mav
Davis, trader, njega mi treba 30, Bu, njega mi treba 19, Wizard, njega mi baš puno treba 50. Znači, da li Hograidera uzeti, ja? Da vidimo, da imamo koliko ima Hograidera ovde. Ček, Hograidera 25, znači pola zlata, ne isplati se, brate, otvorit ćemo chestove. Da, refreshi jedno shop da imamo šta se dobije, ajde. Free Mavis, odlično, evo dobio sam za džabe Mavis. Imamo, ko je još zanimljivo ovde? Pa niko, bukvalno. Jel se refreshevamo još nešto ili samo? Slabo refresh, ovaj refresh se ne isplati, nemojte odradite, ništa mi se ne isplati. Trader jedino možda da imamo samo tradera, ne, ovo je knjiga, squad, trader, koliko bi njega fali, brate, previše i dalje previše, ni isplati se. Ali se zato isplati kupiti gemove i igrati, dimo ko će biti prvi, ne sam tradera, moram Shelly, mada je spora kao buba. Ali dobro, ovo je valjda kutija će nam dati nešto pametno, ajmo, ovako možda i putaš oboje. Imamo 3 već, imamo 4, dobro je, može, Shelly druga, ajde, sad ću uzeti neki spell, ajde, evo ga, Cannon, mada ne znam kako ću ubijati ovaj s Cannonom, majke, pošto ovdje nema nikog, bukvalno, ovdje nikog nema, ovdje niko ne postoji na ovoj mapi, ajmo, brže pobijaj, ovaj, brate, nemam šta da uzim, moram i Mavis ili Greg, brate, podhitno da ga obijem, daj mi Grega, dobro, može, Greg seci ovo, čekamo je neki spell, ne smijem se da je tako trošiti, ovaj, pobio sve ove skeletone druge, dobro, samo ti udri, Greg seci drvo, Greg. Ne se sad ovu drugu iskoristi, sveći drvo, Greg, dudu, uzim sam ove dve, bacimo i ovaj, čekaj, može Mavis, šta ti radiš tu, govedo, marš, sad će mi ono sveći drvo tamo, još ga pucamo i top, a ovo pon će da umre, pucaj ga tope, odlično, ovaj je umro, ovaj je fuzovo ga ubio, dođi smrade jedan, daj da uzemo jedan epic chest, realno, ajde jedan epic, može Archer Queen, ajde, kakav klošar došao tu na moju teritoriju, smrad ga bilo, jel pucio i topovi, pucite li, jel bomba jedna, treba i 15, brate, nikad sam uzdok katastrofa, sad da bacim bombu, nešto porušim, nešto da porušim, on je otišao, evo tamo drvo, ajmo Greko drvo, sad da bacim bombu na drva, realno nista će se možda jedno drvo, jao bre, kako me zezno, smrad, tam mi je lepo sve išlo, sve se lepo događalo, dešavalo, dobro, sad mi treba možda trader, ajmo trader, ćemo uzeti, jao brate, sad sam ga i šaro, sad neću skupiti 100 godina, brate, nešto pametno. Ne, ovo je već skočio, mrš govedo. Ču ubiti ovog, ovdje neće. Ovdje ako krene gotovi, ajde, bomba tu. Pa ćemo i to, dobro, možda oduzmem. Može, brate, ajde, pile. Top ovdje. Koliko ovo ima trupa? Zašto ovaj, moji topovi, jel da pucaju moji topovi? Topovi pucate li? Dobro, ide vamo, ovdje ćemo sad stojati malo. Ovo mi roka top. Ne sam protiv njega, ne sam nikako, ne sam slučajno, ne sam mora se pazim. Proti gledaj šta ih je. Čovjek na mene ne krenuti neće, dobro je. Ovog mogu, ovog top ga neki puca, ajmo udri ga sleđa, ovdje ne gleda. Ne, bomba. Jel umro, umri govedo, ostavio je bombu opet, dobro. Ajmo ruši drvo, ej Greg, jel živ Greg? Živ je, udri Greg, onog Omega Knighta ću posle. Samo da uzmemo ovo. Može, kog dobijemo, Shelly, okej, će biti fuzija. Ajmo Shelly, bravo, je prva velika jedinica, ajmo. Brate, šta ovi bacaju ovdje, ovi samo doleću, gledaj šta je Mega Knight, milion. Možda ovi moje da healo malo, ajde. Stvorilo se novih, samo ko bi Mega Knight ne skučio, skače. Govedo, smrad, lošar, ajde, pobijeći. Dudu, ovo je sad okej, ovo je sad dobro. 20 sekundi, one stižu nove trupe. Ljubim ih u dupe, beži, ovo, da. Ajmo po ovo, ko će biti prvi, ja. Dobro, može medic malo da healoje. Dobro, dobar medic, dobar, ajmo ovoga, rohajte ga, ubijte ga, dudu. Moramo topove staviti, vidim topove, može tu, može još jedan, tu je pored drugog, okej, ajde ovdje, može dynamite, je pored ništa drugo, može ovaj je freeze, može top tu, ovi moji topovi rade sad nešto, može, spustili smo i heal i idu ovi gemovi, dudu, ajde me ga radite ovamo, dudu, svaš sam sad nakupio, ono je više da trčim, može pile, moramo piliće da letimo, Šta ovaj radi, ovo je došao u moje ove. Dođi, bu, ne, ovo mi drugi za leđa, šta je ovo bre? Bešte, ubi me, ne kako da bežim. Shelly, vidio da iza stane. Brate, neće me ostavi, gledaj ga smrad. Gledaj ga, uništi me. Brate, ne pomera se, šta je ovo, stoji, ne pomera se, kako stoji heroj. Kako stoji, ne! Ne, ja sam četvrti! Nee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 e
znam, kako se zove? Ao, brate, kakvi klošar je, tako sam dobar bio u sredini, imao sam dva topa i sve.
Brate, šta mi uradiše? Kakav? Ne pomeraju mi se trupe uopšte, znači stoji u mestu, brate. Ne pomera se heroj. Ne znam šta ga je toliko usporilo. Garant ima neki treći level ili nešto, neverovatno. Neverovatno šta mi se desilo. Neverovatno mi se nikad desilo ovako da me juri da mu ne mogu ništa, brate. Što nisam Mavis lepo dobio da je dignem level? Kog imamo da levelamo? Grega? Dobro, Grega. Vazda služi, svrsi, da imamo tarica, ima poklon za nas, treba otvorimo 10 kutija. Kako ćemo otvoriti 10, nemam pojma. Knjižica, mega rajca, smo ubili, ja mislim, 3 komada, nova nagrada, epic chest, ajdimo. Daj mi! Dobro je, dobijamo! Ne dobijamo. Super big. Brate, daj mi onog Barbarian Kinga, molim te. 11 vešca sam dobio, majko mila. Zašto mi ne da Barbarian Kinga? Njega nemam, brate, treba mi od epic trupa. Treba mi ko leba. Ko leba mi treba, inače bi tuko sve ko mutav tamo. Ju šta mi je. Start, ko je dobar za start? Greg, brate, ili ima neko drvo da polovi? Od dva drveta čak, ajmo Greg. Moramo da uzmemo još nekog ako nesmo napadne, jer Greg neće moći sam, znači nećemo odmah drvo. Tu ćemo malo sačekati. Odlično. Može, ajmo Greg, koga imaš u pomoć, može Varvar. Ajmo, Dudu, rokni ovoga, možda odim po još jedan čest ili ne. Šta je ovo, došla krtica. Udri krticu. Udri jače, zuzu, dobro je. Ovo ćemo dobiti još jedan. To je to, idemo sad po drveće. Može još jedan Greg. Ne može, Varvar još jedan, dobro. Ajmo Greg, ti rokaj, ovi će da biju. Ti rokaj drvo. Brate, da li da bijemo ove krtice ili drveće, šta je bolje, šta je bolje? Ovdje realno ne treba biti sakupljača, imaš da biješ ovi krtica milijardu. Tako da ovdje sakupljači realno ne trebaju. Ne trebaju puno se koriste, pa ću ovdje top. Znači ove šagrepice neću otkupljam. Ovdje moram uzeti dosta trupa da se odbranim od ovoga, može novi Greg. Idemo gore po još jednu. Idemo kod svog topa da vidimo može li. Varvar da se mrđuje, može. Sad ćemo pomisliti da sam jedan slab, a u stvari ću ga razvaliti. Može li gore negdje stoji? Ja sam mi treba nešto za trčanje, brate. Prošli put nisam imao da trčim i onaj me ubio. Onaj me ubio, razvalio me, jel moguće? Znači obavezno za trčanje uzimajte, obavezno. Ajmo ovdje, udrite ga. Može, treći Greg i onda se mrđuje. Sad će rušiti drvo iz udarca, bravo Greg. Ajmo, rokni ga, zup, bravo. Dobar, ajmo ovo, zup. Može, brate, dynamite, ne volim nešto, ali ajde. Može. Zato što se svi pomeraju, brate, ti nemaš kada biješ sa dynamite-om jer se svi mrdaju, svi lete negdje. Svi negdje idu, sako pubim puno šagrepica. Ne, imamo od Prima, ali je li Primo nije nešto, ali ajde, nek tankuje. Barbar bije. Ovo je uzao, ovo nije uzao, možda ga ubijemo, lagano, lagano. Komu je li Primo skoči na glavu, gotov je. Dođi. Sam ga izubio, nisam beži, uče, ne mogu ga stići jer nemam čizmica. Dobro, jel imamo ovo da uzmemo, nemamo. Čemo imati koga ubijemo, valjda ćemo, ajde, rokej, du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 d
porušim nekog skeletona i da ga ono skroz razvalim, ili ima ovdje drveća, ali neko porušio drugo drvo, a da nije, dobio sam čekić, brate, da bi čekić, treba mi ono bre za ovu bre. Brate, ove jako slabo nalazim, imat ćemo ovo tu, pa ni krokovi oni tu. Treba mi ovo, ove slatkiši, će ovaj umreti, ubi ga. Dobro, koliko dobijemo sad viza, da jo, brate, sve nešto katastrofa, vidi, već nema ni drveća, ni ništa, sve nestalo. Ovo je bacio minu, ovo je bacio minu sa buvom. Jel ga ubijaš, ubijaš buva, dobro je. Brate, jel možda ga stignemo, ja ne mogu da stignemo sile, nema teorije. Moram ići negdje gdje je bolji loot, brate, ovdje je bolji loot, izgleda, ajmo. Rokaj. Brate, kak, što ima trupa, ali dobro, ništa mu nije mrđovano, ja mislim da mogu da ga izubijam. Samo mi treba, brate, a ima malo trupa, ovo je gotovo. Dobro, ajmo drvo, može bomba ovamo, može. Dobro, ovamo nešto se dešava, nešto popa ova bušilica. Može, El Primo, treći. Skoči El Primo njega, tako je, Rokaj, brate, nemam ništa za trčanje, ništa nemam da potrčim. Jel ima ovdje nešto suzbe, nema, ima čest. Ajmo brže malo, ajmo brže, brato, stojim, ne pomeram se, kopa ovaj, kopa. Ajmo, vidi tuku, du. Opa, gemovi. Brate, ovo ima milijardu trupa i ništa. Može vič novi, dobro, ajde ovo gubite. Bacimo skeletone malo da nekom tamo smaraju. Ovo je gotovo, a? Da, on je baš ga izudaralo, ali ja ne mogu ovo da ubijem. Morat ću malo se povučemo ovako ovdje, pa da uzmemo nove trupe, može Nita. I djeluje kao da nas je više. Sada mi treba 40, no kako će, ovo mora se healujem ja, brate, ne sam se bijem s njima. Vidi ovaj koliko ih je, ja sam peti, brate, kako sam ja peti. A dobar sam bio skroz, skroz sam dobar bio, skroz sam demolirao i dominirao i, a sad ništa nema. Ajde, udri ovog. Brate, treba mi trčanje, ne mogu nikoga stignem, ako neko krene da ih beži, gotovo je. Jel mi ovo puklo u glavu, jeste. 30 sekundi je ostalo, ajde, Archer Queen. Idem, brate, na sredinu i nekog da promodi iz Dubai. Ubijam ja sa peti, jel moguće? Možda ovoga. Brate, ne skeletoni! Ne skeleton, udri ga! Peti, u zadnju sekundi! Jo, brate, znači, i nekad
prvi lagano. Nekad u zadnjoj sekundi jedva peti, brate. Mi na vid mogu sam biti, znači da sam pokupio ove gemove, treći komotno. Koja je mala razlika? Kako je brzo vreme prošlo. Ova igrica, ovdje 3 minuta, traje 10 sekundi, da vidimo. Daj mi lepo Mavis. Evo je Mavis, odlično. Level, treći za Mavis, napokon. Aj produzimo Tarinu nagradu. Šta nam Tara daje zlato? Može, Tara uvijek nam daje zlato. Da vidimo, nagrada, to jest level za Mavis, jel to? Jeste, Mavis level 3, ljudi moji. Napokon. Picked carrots heal the squad. Znači, kad god pokupiš da grepa, ona healuje. Ovo je prelepo, ne moram da uzivam healere. Ovo je prelepo. Mavis healuje, znači dok kopaš grepice, ti healuješ, brate, svoje saigrače i prijatelje i daješ im živo. Što ovdje treba da uradim? 5 loot spot hidden i grass, znači moram da imam hog ridera, nijednom nisam imao. I ja mega start, sad će to biti ili primos najveći krimos, ili ću dobiti onu kokošku. Bolje bi više volio kokošku, realno. Ajde ima, kog će mi dati? Daće mi magic shelly! Au, znači bomba, ne treba mi shelly. Ajmo, udri, pucaj, dup, iz udarca, bravo. Dobio sam i čekić. I ovo, da li da ovo razvalimo ili... Kako bi ovaj puko tamo od kilometara? Dobro, da se bijemo dve shelly, a? Ajde Mavis mi daj, može. Hog ridera, mora hog ridera da uzmem. Idemo po čest, mada je ovdje bio čovjek. Može, opet hog rider. Ajde, moram, treba mi čizama. Brate, zvizdo sam ga lepo, ali ništa nisam uradio. Jer hog rider se napunio ovdje fino. Ne znam ništa je uradio, nije ni bitno. Moram samo često je da uzmem, daj mi goblin, brate, daj mi zlata, ajde. Iako je goblin, brate, nije nešto. Ajmo, poroka je ovdje, du, da mi zlata, da sad uzmemo čestove. Će ovi doći, sad doće. Može, goblin novi. Pa ćemo onda tradera uzeti, ja se nadam. Može ovo, du. Ubio ovoga. Zašto nemam Mavis, gle šta je Šargarepa, zašto nemam Mavis sad, brate, zašto je nemam? Ajde. Roke, pucaj, du. Ajde uzemo jedan. Njen ključ običan, brate, da uzem, pa dimo šta će bude. Može, trader, ajde, realno. Ona je tamo ostavlja loot. I realno, dobijam. Može, trader, ne znam šta sam uzao trader, ali ajde, sad nemam ni zlata, ni ništa, mislim da sam jako loše ostartovo. Onda ode tamo, mi moramo na drugu stranu, dobro, jedan dva hog ridera, pa bar mogu da trčim. Sad odjednom nula, odjednom ništa ne dešava, znači tuko sam bio, sam razvaljivao sam, sad nemam ni drvo da uzmem. Odjednom sam sedmi, ajmo, ovi goblini. Dobro, ou, brate, šta uradi? Au, šta uradi trader i goblin? Jao, vidio, jedno treće mjesto, dobro je, ovo je okej. Ajmo da uzmemo, šta će biti ovdje? Može, Shelly. Mada mi Shelly, brate, ništa ne znači, ali ajde, već imam Shelly. O, ima fila, realno, ne možete bije sa ovom mojom. Ali, brate, ja nevim gdje da idem, od svuda dolaze, ovdje neko ostavi ovo. Je ga upucala, ova nije ga upucala, ostavila ga je. Čekaj, traderu izbacuješ iza mene izbacuješ bre gemove. Brate, nema kod da se ubija, mora da idem tamo na sredinu, tako nešto. Ajde, kog ima ovdje? Može i 25 zlata. Može, idemo, ajmo, daj mi nekog da mrđujem. Goblin, neću goblina. Hoću, ajde, tradera trećeg. Dobro, daj mi nešto ovdje sad ubijam, brate, daj mi nešto pametno. Brate, nemam ništa, ni šargarepe, ni tam sam upgrade, vidio, samo ispadaju gemovi. Šta ima ovdje suzda? Šta ima se ubio ovdje? Tamo stoji lik, ništa ne radi. Probar imam trčanje. Ovog ću ubiti ovdje, neću ga ubiti. Ovo je gotovo. Ajmo, šmalo. Ubi ga. To je to, Busted, samo mora mi se napuni ovo trčanje, Hog Rider treći, može. Hog Rider, kako ti to puniš? Stojiš u žbunju, ali tako, može ovo? Može. Uzit ćemo pile malo nekam trči, ajmo. Sad samo trčanija, brate, samo trčanija, ovdje nešto se radi. Ovdje se otvoriti ovaj sef, brate, ništa nemam da uradim ovdje. Ništa nemam da uzmem, šta je ovo bre, nema niko, kad sam ja u sredini, kad sam glavni, nema ništa. Jel, realno ovo, 6 sekundi, ovdje se otvoriti. Brate, daj ovog zmaja da ubijemo. Ajde, roka ga, du. Da se puni ovo, evo ga, game mine, okej. Ja ću duzu fala, uzit ću ovoga. Ovo ćemo se healovati, ako oni krenu na nas, ovako ćemo proći tu. Može, ja ću da ovdje uzmem. Može, veštica. Ću dobiti bure, oću. Idemo na sredinu ga bacamo, ako neki krenu na mene, znači da ih oteramo. Ja ću skupljam ove gemove fala, ovi se biju ozbiljno. Ovog sam jednu tamo ubio, okej, ispali su mu gemovi. Dobro, ja imam hog ridera, 3 upgradeovanog, tako da mogu trčim brzo, ne može mi ništa. Hoću ovdje napadim s leđa. Kako sam ga lepo počistio sa strane. Odlično. Hog rider mi daje moć i brzinu, bacimo top isto tu u sredinu, ako ga on napadne, ako krene nešto na mene, ako upadne na pamet neko ludilo. Ovo smo zviznuli, okej, opet on. Mrš. Glavnu trupu sam utuko. Znači pukći moja trupa, ne, ispali su mi gemovi, ne, bio sam prvi, a sad sam drugi. Ajde ovog. Brate, sve neke gluposti, ajmo. Izbaci gemove, koliko je, ja, 10, 12 mi je falilo, brate, ali dobro je, drugi sam. Znači, lik,
Dobro je, dobro je, ovo mogu biti moglo puno gore, ali sam dobro odradio, brate, na kraju dobro sam odradio, drugi sam, okej, okay, okej, okay, fino, fino. Kad imaš mega jedinicu, nekako je mnogo lakše, brate, nemam pojma, valjda ti drži napred i trupu i nemam pojma, ne znam što vam kažem, ajmo. Ali ne da mi nikako novog heroja, brate, novog heroja mi nikako ne da, trader, ovo je ekstra drop zapravo, trader je ekstra. Vidimo što smo dobili, knjiga, zmaj, dobro, weekly quest napokon urađen, novi chest, da vidimo, ćemo dobiti novog heroja, nećemo, dobijemo trupe, da vidimo, hop. Greg, bratu, što mi daje toliko Grega, ja ne znam, 8000 zlata ko uradim. Tvaj monstera, listo games, did even carries. Ba, ovo ćemo lagano, ovo ćemo lagano, da imamo. Tara ima nagradu za nas, šta je Tara spremila? 500 zlata, mogla si malo više, Tara, stisla si se. Inače, pogledajte šta nagrada imam u pasu, brate, ovaj pas je predobar, predobar je. Kontam, pošto ima toliko nagrada, napravim dva videa, u jednom da vidimo samo free to play deo, znači koliko vam oni daju za džabe svaki mesec, a koliko se dobija kad platiš, jer znaš, ono ja kao kupim pas, otvorim i free ove skupe nagrade, i brate, kao ispada smo sve dobili platile, u stvari ne, pola se dobija za džabe. Ju, ovaj 3 Giants, nisam igrao 500 godina, mislim da drvo nikad nisam ubio veliko. Mislim da ga nikad nisam ubio, sad ćemo startovati sa Nitom, brate, Nita starti katastrofa, možda uzim pile. Bolje uzim pile, brate, i pila u isljuca. I idemo dole, brate, odmah startujte s patikama i to, koliko je sporo pile, katastrofa. I dobio sam gemove, a ne zlato, neverovatno, gledao sam. Rokajte pilići, rokajte, ajmo koko, ajmo koka, ajde brzo vamo. Ko je jak, Barbar, ajde. Jer mi je bilo malo pile, nije. Ima ovdje dva drveta, ima, ovdje ćemo baciti bombu. Bum, može, može, može. Mada sam malo je baš dobio, ali ajde. Može, varvar, ajmo rokaj. Sad kad su dvojice, oni su elitu u stvari. Tamo ide jedan lik. On ima Grega, čini mi se, baš je sporo startovo. Meni treba 10 zlata, evo ga, evo bežimo odavde ili uzimam nekog skupljača. Ja uzim sam Grega, ovdje sam uzeti uzašao grepu, brate, ona bi healovala i sve. Katastrofa, katastrofa, ne razmišljam ništa, nula, nula u glavi. Ovog mogu da ubijem. Čak i ako uzme trupu. Dođi se pobijemo, pa ajde šta se usro, ajde. Ajde se pobijemo. Pa ajde malo, ajde malo. Koko, koko, stigni ga, brate, neće ga stigne koko, ne, izdala me koka, izdala me kokoš. Ništa mi nije pomogla, ništa mi nije pomogla. Sam uzao ovo, dobro. Ili imam Grega bar da poruši ovo, ajde. Sad će ovaj tetija se bije sa mnom što je jači, hoće samo jači se biju sa mnom, ovi slabiji neće, nevjerovatno, nevjerovatno. Ajmo, Greg, rokaj to. Dobro, brate, puno sam zlata dobio. Puno, puno. Ajmo ove, Sad imam puno zlata, ali nemam kutija, nema nigdje kutija. Da imam kutija, da uzme. Ona ima 3 gema dole, sam ga ja tuko. Ja mislim da sam ga ja tuko. Ućemo ga opet, nije problem. Može drugi Greg. Ajmo, porušimo drveće. Ovo je zapravo odličan spot. Dobit ćemo 2-3 kutije možda i plus Greg ovo drveće. Ovo odlično ispalo, bravo. Ajmo ovako, može Greg fuzija, nećemo više Grega uzimati. Sad će nam biti jeftinija. Može kokica, ajde, kokica treba nam, brate, trčanja, kad trčimo, mi smo na konju, može ovdje, da li uzem Mavis, brate, ajde, realno, treba mi heal, ovdje se stvoriti, ili imamo za ovaj, nemamo, brate, zašto sam uzem Mavis, treba mi 2 zlata, još jedno zlato, kokice, kokice, radiš li nešto, kokice, ja nikako ne trčim, treba mi fuzija, kokice, pa onda, ajde, može, evo je kokica, ajmo, fuzija pa će biti, sad, dobro, valjda ćemo nekog moći da ubijemo, brate, s barbarima. Ova healuje, ali ova nema šta da iskopaš šargarepica, ja sam je uzao. A ne nigdje šargarepe, ova je katastrofa, ova je sad užas. Ajmo drvo, drvo ćemo brzo, zu, roke, ovdje odlično most je tu, možda pređemo preko. Uzet ćemo chestove, sve ćemo uzeti, dobar. Kakav je ovo most koji, znači kad stojiš na njemu on je čvrst, kad ga pređeš on se raspadne. Neverovatno nešto, sad ovo odličan varvar ili onaj bolji, ovog mogu da ubijemo, krenu mene. A i ovog. I ovog isto. Kokice, daj mi žbunje, daj mi ovo. Dobro, ovog smo izrokali dovoljno. Šta ja imam ovdje? Može kog rider, brate, trčim brzo i da bijem. Ovi se pobili. Ovi utekli. Dobro, brate, šta ja imam da uzem ovdje? Ništa, ja sam 6 i ništa ne radim. Dobro, onog sam tuko tamo ko zmaj i ništa na kraju. Neću bre, ovo daj mi nešto što imam. Medik, jao bre, katastrofa, ovo je najgore što sam vidio. Da sad ajmo Greg, ruši ovo. Dobar, ruši ovo. Dobar. Treba ovo drvo jedno da ubijemo posle. Može Archer ova puca, dobro pucaj. Ovo ćemo da uzmemo i bežimo. Može ovo se ubije nešto, ne može ništa. Može ovaj se ubije. Kokica, bežanija. Ne sad se zezam tu, brate, uzit ćemo ovo. Možda dobijemo top. Brate, ja sam 6 i ovog možda ubijemo. To je to, pada. To je to, odlično. Ovo smo lepo uzeli, ovog isto možemo ovde. Nisam ga napovalo, jesam, jel može Mavis ovdje čupa, čupaj Mavis i healuj, ajde iščupaj. Samo je jedna, brate, samo je jedna sama je, ništa ne čupa. Ovo sporo jako ide, ne sam to da radim, idemo po nove. Može kog rider, idemo. Kupi gemove, odlično. Ovaj me malo udario, ovaj neće, dobro je.
Treći sam, ok, sigurno treće mesto, 10 sekundi, imao neko sam malo, ima ovaj ovde i puno gemova mu ostalo. Ovdje će se pobiti. Jednog sam udario, odlično, bacio puno gemova, mogli barem moj drugi, mogu! Kakva sreća! Odlično, odlično, vrhunski, izgru sam ga na kraju, uzeo njegove gemove, ovaj prvi ne bi ga stigao nikako, ali dobar sam bio, brate, kokica, start. Ne, ne, ovdje je brzina ključna, brate, uvijek idite na brzinu, uvijek idite na brzinu. Samo brzina, da vidimo, mogu li dobiti nekog novog heroja, brate, ja stalno dobijam medika, ovo je nevjerojatno nešto. Dobili smo i free chest, imamo pro medika, čega izlevelujem, okej. Onda sam dobio Tarinu nagradu, okej, i dobio sam šta, dobio sam free chest, da vidimo, šta imamo free chestu. U, brate, tri heroje i ključevi, da vidimo. Greg level, odlično, ili imaš neki level, nema ništa. Dobio sam u knjizi, ovdje sam dva odradio, će biti nagrada. Ovdje je Viking Quest, gledaj, evo, bam, 150 zlata, bam, 150 zlata, odlično, odlično, još malo. I šta ovdje još ima? Nema ništa, znači je upozorenje za moje saigrače, moramo da skupimo 1500, kako znamo, imamo Dakiju, skidan kapu, Carije, Adnanu isto, Milanius, dobro se drži, stiću ga, ali Savanti, ako ne budeš imao 200, letiš, druže, znači sabotiraš na sve, imaš sutra ceo dan, lagano, polako, mora da se skupi 1500 pinjata, to mora biti moj sljedeći video, da otvorim 5 pinjata odjednom, vidimo šta se dobija. Yeah, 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 yeah.